A ko je niko mrtve? Pa dobro, ja volim svoj rođendan da slavim i radujem se i od srca ste pozvani. Ali ajde da pređemo na ovo. Kratko ću, gledam to kao nešto pozitivno, definitivno. I zadruga u zadrugu, neko ko je baš kreativan, to su Janjuš i Miljana. I eto, dodaću i Zolu. Zola isto ume da pokide na zadrugoviziji. A uz Miljanu, nekako mi je uvek Zola uz Miljanu. Ume i sam, ali nekako mi je kreativniji. Ima to smisla kad radi sa Miljanom. Ovako mi nešto ni ne pokazuje sa strane, ali definitivno znači Janjuš, Miljana i Zola. Eto. Hvala, sljedeća je Stana. Samo sekund. Zašto ne? Jel možeš? Ako ti možeš, slobodno što meni tiče. Izvoli. Izvoli, Mićo. Hvala. Izvoli, Mićo. Hvala. Stana. Hvala. Evo, najdomišljatije za mene su Maja Marinković i Miljana Kulić. Njih dve imaju stvarno razne ideje za svakakve zadatke, zvrčke, ovo ono, ali one to sve vrlo vešto uspeju da sprovedu u delo. I treća osoba će naravno da bude moj Ivan. Vi to, na primjer, ne znate, ali on vrlo često ume mene da iznenadi, tipa kad nam je neka mesečnica ili tako. Iz čista mira, prosto jednom, evo daću vam primer, bila je žurka i ja dok nisam bila to, ni meni ispod pokrivača uzeo je krem bananice i napisao volim te. I onda sam sjela na pokušu da me natera da ja otvorim taj pokrivač da to vidim. Tako da stvarno je kreativan i ima razne ideje kako da mi iznenadim. Hvala, Stana. Sljedeći je Dragić. Dobar dan, drugari. Dobar dan svim gledalcima. Pa, ajde, navešću Janjuša. On je ovako često kreativan, duhovit. Pored sve ove negativne energije u kući, on zna da nas nasmije. Žao mi je što mu se ovo desilo sa rukom, što ga nerviraju ovi ljudi. Očekivao sam da ćeš još više biti duhovit ove sezone, ali drago mi je što te upoznao i volio sam gledati tvoje zadatke. Isto tako, domišljata osoba mi je Miljana Kulić, kao i što je rekla njena majka Marija. To što njoj može da padne na pamet u trenutku, ne može nikome, neka to budu pozitivne ideje, ali češće negativne, baš zbog toga što radi to što radi, svi znamo za nju. Onda osoba koju još uvijek, da kažem, nisam prihvatio takvu kako jeste, to je Brandon. To je njegovo farbanje kose, lakiranje noktiju, oblačenje u djevojku. Da, Brandon, nevjerovatan je, baš je kreativan. Ima strašne ideje, čini mi se da ga niko nije naveo do sada. I naravno, na prvom mjestu bit će moja djevojka koja me mnogo puta iznenadila. Isto tako kao što ona kaže za neke naše mjesečnice ili za sve moguće praznike. Ili za sve moguće praznike. Svakog dana me oduševi nekom idejom. I naravno, zbog toga što je takva kakva jeste, ja sam sa njom i lijepo mi je to. U srijedu je bilo 7 mjeseci i nadam se da će sve to potrajati. Još jednom bih se zahvalio ljudima koji su nam poslali tortu. Eto, hvala. Hvala. Sljedeća je Zorica Marković. Dobar dan svim dobrim ljudima. Ljubane, pozdrav, Dejane, Zojo, jelo, volim vas puno. Nikakvi mi pokloni sutra ne trebaju, rekla sam vam da sve imam i nadam se da ću jako brzo kući. Janjuše, namerno sam. Tako da ništa ne šaljite, imam sve. Ne opterećujte se, uživajte. I naravno svim mojim prijateljima, posebno Rosici, moj golubac i svima tamo u Tumanima, čestitam sutrašnji praznik. Juče kod Filipa nisam stigla da čestitam, naravno, velikom šefu i šefici njihovoj porodici, kao i svima koji su zaposleni u kompaniji Pink. I ovim divnim ljudima iza kapije, ovamo koji su tu sa nama uvek i u dobru i u zlu. Nek su svi živi i zdravi. I naravno svim mojim prijateljima, da ne nabrojam, pošto je to mnogo veliki spisak i za Aninu porodicu. Veliki pozdrav i srećan njima praznik. Što se tiče ove teme, navešću, nije bitno ko je prvo, drugo, treće mesto, car, Miljana i Zola. Njih troje. Hvala, Zoko. Sljedeća je Žana. Dobar dan svima. Irina, volim te najviše na svetu. Evo, ja ću biti kratka. Domišljat, ja sam danas prvi put čula tu reč, nisam ni znala da može da se kaže domišljat. Pa sam sebi analizirala ovako, sedeću u pušioni domišljenja, nekako najbrže da smisli, najkreativniji, ja to tako doživljavam. Da brzo smisli, brzo se snađe, kreativnost bi povezala sa tim.
Evo navešću Miljanu Kulić kao prvu domišljatu osobu, Jovanu Tomić Maturu kao drugu domišljatu osobu i Miljana Vračevića treću, meni dragu osobu. Marka Markovića isto neću da izostavim. Miljana bih navela u smislu da ponekad zna da bude domišljat i da to ispadne smešno, nekad i domišljat da to ispadne onako vrlo bezobrazno. Hvala. Šale ni otkuda. Hvala. Imam slajd. Da mami Korać, njenoj mama Ljilji, deda Borku i naravno od njenog supruga roditeljima i porodici i svima rođenje sina, neka vam je živi zdravi da dočekate da ga oženite. Eto, ljubi vas i voli Zoka puno. Ok, sledeći je Marko Marković. Dobar dan, naši dragi, da. Dobar dan našim dragim gledalcima. Pa ovako, neću da dužim, na prvom mjestu da stavim Miljanu Kulić, to bez premca, 100%, znači najdomišljatija osoba, definitivno. Na drugom mjestu da stavim Petrućije. Petrućije za mene isto tako, itekako ko vrijeme provodi s njim, zna da je itekako domišljata osoba. I na trećem mjestu stavio ću Žanu, to je to. Da ne duže. Jebav je ti mene odmah. Ama odmah mi. Pa ne mislim nije da si ti samo... Ali mi slobodno reći na osobnju kojem polju. Teraj cirkus budala. Pa ne znam da ga Janjuš bacio, kako se zove. Tela sam rodnija baš. Jesi ga bacio? Možeš slobodno i da ga doneseš ovde da on priča sledeći. Da, da, pa malo pre si pitao da li hoćeš, da li možeš da ga baciš, pa ja ti je odgovorila. Ne mogu sad. Ne mogu u gipsu sad. Okej, okej, ništa. Onda sledeći reč ima Peta. Ne nešto mi ne prija, iskreno ti kaže. Pa, pre svega, ja bih da čestitam predstojeće praznike moje porodici, porodici Gozdenović. Majka, nadam se da će da mi pošalješ neku čestitku za Uskrs, pa posle može pošalješ što god želiš, ali bitne su mi čestitke i znaš kod Justin Biebera šta sam ti rekao, šta nam je sve potrebno. Domišljate osobe po meni. Pa po meni su domišljate osobe koje su kreativne, koje imaju brz mozak i koje u sekundi mogu da smisle neke negativne ili pozitivne stvari. Na trećem mestu domišljate osoba po meni je Brandon. Zato što je Brandon iskreirao svoju ličnost, modno stilizuje brendu svake nedelje i svake... I mislim sebe, iskreirao i svoju kosu, iskreirao i kompletno svoju ličnost, a Brandon je tekako poznat što može da iskoristi lažne informacije kao napad na tebe. Praviš alibi sebi za ono zašto smo se raspravili. Brandon je tekako poznat kao osoba koja može da smisli informacije, lažne informacije ili ti dezinformacije. Nema potrebe da praviš alibi sebi za ono što smo se raspravili, nemoj da me pipaš. Nemoj da me pipaš. Čuti bre. Nemoj da me pipaš. Nema potrebe da praviš alibi sebi. Nastavi svoje izlaganje. Stavili smo tačku tamo na doku. Mi ćemo da izginemo. Druga domišljata osoba po meni je Sanja Grujić. Zato što Sanja Grujić u sekundi može da smisli uvredu koju iskoristi da bi povredila neku osobu ili da bi uvredila neku osobu. Naravno, za to trebate kako imati brz mozak i biti domišljata. Prva domišljata osoba po meni je Ivan Marinković. Zašto je Ivan Marinković? Ivan Marinković, vrhunski provokator, u sekundi može da smisli provokaciju i te kako je domišljat i kreativno u situacijama kako izbeći svoje dete i to je to. Zato. Ok, hvala. Sljedeći je Miljan. Dobar dan.